Čestitke na igri, mnogo si pretrčao, zaista zatvarao, šteta što nismo pobedili, ali mislim da publika mora da bude ponosna na reprezentaciju. Pa svako, pre svega i mi treba budemo ponosni sami na sebe, danas smo posle dužeg vremena odigrali jednu kompletnu utakmicu od prvog do poslednjeg minuta, fudbal je jednostavno takav, nekad kad zastužiš ne daš gol, ali nadam se da će nam se to u budućnosti vratiti, ali mislim da je današnja utakmica pravi put kako treba da nastavimo da igramo u budućnosti. Tvrda Danska, to se pokazalo i na evropskom prvenstvu i sada ovdje. Da, jako su tvrdi, ali stvarno smo stvorili dovoljan broj šansi da damo minimum jedan gol, ali kao što sam rekao, u fudbalu nekad se namesti utakmica kad jednostavno lopta neće u gol, tako da verujem da će nam se ovo vratiti u budućnosti. Hvala ti puno i čestitke još jednom. Hvala tebi.